Plašimo se da pustimo decu i na ulicu i sve, ali dete ne možeš da zatvoriš u kuću. Ne možeš da zatvoriš, a poruka je njihova da se iselimo. Ali ja mislim da s tim ne mogu ništa da urade, mi što se tiče nas, i da se iselimo nećemo nikad. Kako god mi će da se borimo, mi da se iselimo odavde nećemo. Bez obzira koliko ostali, mi smo živi ljudi, mislim da treba neko da nas zaštiti, ali mi da se iselimo nećemo.